Pesnik moli svoju ljubav da mu piše. Ljubavi moje krvi, smrti živa, nema. Zalud očekujem reč pisanu tvoju i mislim svetu koji gubi boju kad živim bez tebe. Bolje da te nemam. Uzdah je besmrtan, stena mira puna, ne poznaje senu, nit se od nje krije. Srcu unutrašnjost od upotrebe nije, onaj med smrznuti što ga toči luna. No, ja to potrpeh, razreh, bene zate, a tigar i golub u čujemu struku od bola ujeda i ljani pate. Stog rečima ispuni moju ludu muku ili me pusti da živim u tišini. U noći moje duše večnoj pomrčini.